Klupe u parku Vašarište u Inđiji postavljene su duž sve četiri staze, a uključena je i javna rasveta, čime je prolaz kroz park u noćnim satima daleko bezbedniji i lakši. Vidim da je osvetljeno, prelepo je. Ujutru koji idu radnici, idu na posao, idu bezbedno, ne moraju da se plaše. Jako fino, jako dobro i tako nek nastave. Red je bio. Trebalo je to davno uraditi. Nadležni u opštini Inđija ističu da će park biti uređen za sve ljubitelje prirode, večernjih šetnji i rekreativnih sportova poput boćanja, za šta je posebno urađen prostor u okviru parka. Investicija koju je finansirala opština Inđija, vrednost investicije 9 miliona 50.000 dinara sa PDV-om. Dakle, kompletnu investiciju je opština Inđija finansirala, a ono što je urađeno u parku jesu pešačke staze. U centralnom delu parka nalazi se, da kažem, jedan manji trg. Postavljeni su stubovi javne rasvete. Ostalo je još da se u narednom periodu poravna teren i postave mobilijari za decu, tako da će Inđinčani uskoro dobiti pravu zelenu oazu na ulasku u grad.